Oštro, mlada pevačica Katarina Grujić na nedavnoj proslavi nije skidala osmeh sa lica. Na istoj toj zabavi otkrila je ko je zapravo zaslužan za njeno dobro raspoloženje. Za moj osmeh je zadužena moja nova pesma koja je sad izašla, svi su oduševljeni tako da sam ja zbog toga presrećna, rekla je ona, a onda otkrila sve detalje priče koje nedeljama trese sve domaće medije, da je momak varao i da je bio muška sponzoruša. To je bilo mnogo ranije, pre nekoliko godina, ne bih se više ni vraćala na tu temu, to je ostavljeno u prošlosti i neka ostane tako da se ne ponovi. Kać je priznala da je trenutno slobodna i da ne postoje posebno muškarac u njenom životu, te da je svoju energiju usmjerila na karijeru. Nema sada se trudim da se što više posvetim svojoj karijeri, pesmama i albumu koji spremam za sledeću godinu, tako da je moja najveća ljubav postala muzika, rekla je Grujićeva. Kada je pre nekoliko meseci imala tešku upalu bubrega, zbog čega je čak završila u bolnici, ali se sada u potpunosti oporavila. Hvala Bogu, sada sam mnogo bolje. Jeste da sam bila u bolnici i da je bio jako težak oporavak posle toga, ali sada je prošlo nekoliko meseci i osjećam se mnogo dobro. Nema terapije, imala sam jake antibiotike, to se završilo, smanjila se ta upala infekcija, a sada treba da se čuvam od prehlada. Porodica je bila 24 časa uz mene, tu mi nije manjkalo pažnje ni pomoći, bilo je dosta i kolega. Eto, Tamara Milutinović i Dita Jelena na Kosto, Ceca, svi su bili uz mene, mnogo sam im zahvalna na tome, navela je pevačica. Kać je bez lake na jeziku pričali o sujeti koja vlada na estradi, te je istakla da je mnoge kolege sigurno govaraju iza leđa. Normalno da u našem poslu na estradi ima i ljubomore i sujeti i svega. Mislim da ti ljudi govore samo sebi, ja im ne smetam ako su oni tolike zvezde, naravno da me pljuju i ogovaraju, ali to samo govori o njima, rekla je on.